Ksenija je bila jako popularna sa Dakom. Rastavila se sa Dakom, napravila jednu pravu pop ploču. Da čujemo ko radi na toj ploči. To nas interesuje, pošto to nismo rekli još. A Etnija je već gostovao pa smo rekli. Vojislav Aralić, njemu trebam najviše se zahvalim, uopšte što mi je pružio sigurnost. Ćao, Vojo. Ćao. Ako nas uopšte bude gledao. On se pojavio, znači, kao muzički producent, izvršni producent iz Stanko Crnobrnja. I mi smo jako dugo i birali sve to i kao osmišljavali, ali moram da kažem da one dve pesme Seksualnost i Čuvam ti leđa su radile sestre Kovač, što je jako vidljivo. To Kseni. Ne, nego Go Kseni. Pa bolje to. I te dve jedine pesme nisu rađene u studiju Go, nego u studiju Zvezda. Eto, to sam morala da kažem. Dobro, slobodno. I šta još hoću da ti kažem? Da ljudi još, znaš, kao ne cene, verovatno nisam još dovoljno afirmisana i dalje me tretiraju kao neku devojčicu, vidiš, rekao si da imam 18 godina, imam 20, iako sam dugo ovde sad u nekom drugom možda smislu, ali dobro, valjda će doći moje vreme. Pa tvoje vreme je došlo, što da ne, uradila si dobru ploču, pop ploča. Aplauz! To je bilo tako ozbiljno. Jupi, hip, hip, hurej! Dobro. Ne, ali stvarno, sad najiskrenije kažem da stvarno ljudi uopšte ne cene to što radim i ja sam se stvarno sama pomučila da to sve izgleda tako kako izgleda, ali dobro, okej. Zašto misliš da ne cene? Momci, da li cenite to što Ksenija radi? Apsolutno, apsolutno. Pa tako je, brate. Kako dvoje snimali prvu pesmu i drugu pesmu, šta se ovo čuje, smo snimali Zvezdu. Pa, mora da... I čak mislim da je jedan veliki plus što sam igračica, mada mene svi sad oslovljavaju jeli ti sa igračicom i nisu me potpuno podržali onome što sam ja uradila, što sam od uvek želela da uradim i mislim da to ne može tek tako da se nauči. Što je ovo malo, je dobila temperaturu, što se samo žališ? Žalim se ozbiljno, uopšte se ne žalim, nego ti pričam potpuno iskreno šta se dešava i šta ja znam da se dešava, ali kažem ti da je to okej, ja sam čak napisala i 2 teksta na tom albumu. Koja 2 teksta? Šta te briga? Pa ne, daj. Ko zna, zna. Ko ne zna 2? Nagradna igra. Plus 3, jednako je. Duga skočko treća. Prošlo i osmih, to su 2 balade. Sviđa mi se sve prošlo je. Najtužniji mi je osmih, pošto sam tad, kad sam je pisala, onda sam plakala i bila sam stvarno tužna. Osmeh, pa si plakala? Da. To ono... Ne, pesma se radi o tome da je potreban samo jedan osmeh. Kaži. Ja imam sličnu pesmu, ali se zove Još jedan pogled u tebe. A ja tvrdim da je dovoljan samo jedan pogled. A meni je tad bio potreban samo nečiji osmeh, da to vidiš. A meni je bio potreban pogled. Znaš kad ti je strašno tužan, pa kad ti je kao bitno da bar nekog vidiš